Najlepše bajke sveta. Mačak u čizmama. Bio jednom jedan stari mlinar koji je imao 3 sina. Na samrti on ih pozva da im ostavi ono što je imao. Najstarijem sinu dade mlin, drugome magarca, a najmlađe mačka. I tako siroti mladić uze mačka i pođe u svet. Ubrzo je otkrio da njegov mačak nije običan. Umeo je da govori, znao je i mnoge veštine, a nosio je čarobne čizme koje je ukrao jednom divu. Gospodaru, učinit ću te bogatim. Od sada, kada te neko pita, reci da si Markiz od Karabasa, rekao je mačak začuđenom mladiću i poveo ga do jednog jezera. Znao je da će tuda uskoro da prođe kralj sa svitom i ćerkom i nagovorio je gospodara da uđe u vodu i pretvara se da se davi. Ubrzo je naišao kralj koji je sa ćerkom i svitom pošao u šetnju. Kada su vidjeli mladića kako se davi, zastali su da mu priteknu u pomoć. Mladić je, kako ga je savjetovao mačak, ispričao da je on Markiz od Karabasa i da su mu razbojnici ukrali odelo. Kralj mu je poverovao i dajući mu odelo smestio ga u kočiju zajedno sa princezom da nastave šetnju. Jureći ispred njih, mačak stiže u prekrasan zamak čiji je gospodar bio jedan strašni div. Neustrašivi mačak izađe ispred strašnog gospodara i kad se ovaj razbesneo videvši svoje čarobne čizme na nogama mačka, lukava životinja mu reče da je došao da mu ih vrati. Div, odobrovoljen, poče sa njim razgovarati. Mačak je tada upitao diva je li istina da se može pretvoriti u bilo koju životinju. Kobajagi, čudeći se, rekao je da ne veruje da se može pretvoriti u lava. Div se tada grohotom nasmejao i pretvorio se u strašnog lava. Mačak je ustuknuo pred strašnom rikom praveći se da je uplašen. Tada lukavo reče divu kako je lako biti velik i začika ga da se pretvori u miša. Brzopleti div, da bi se pokazao, za tren oka pretvori se u malog miša. Videći miša kako trči, mačak skoči, zgrabi ga i pojede u jednom zalogaju. Tako je div zauvek nestao, a mačku je ostao zamak sa ogromnim bogatstvom. U tom je stigla i kraljeva kočija i mačak izađe ispred zamka da primi uvažene goste. Poklonio se i poželi im dobrodošlicu u zamak Markiza od Karabasa, namignuvši usput začuđenom mladiću. U međuvremenu se između mladića i princeze rodila ljubav i kralj, videvši veliko bogatstvo, pristade da se princeza uda za Markiza od Karabasa, a lukavi mačak je veselo i zadovoljno živeo sa svojim gospodarima. Hvala, pogledajte još lepih bajki.